Ja vas ne vidim, stisni pomaga se pa se mi ne mogu da vidim. Ne znam, si ga vidim. Bolja kola, onda probaj da me... Familija, Peki ponovo sa vama u emisiju Žarni asfalt. Ovog puta crtamo Volkswagen Golf GTI peticu. Na tu ideju sam došao kroz razgovor sa mojim dobrim drugarom Vladanom Davežićem, koji posjeduje isti taj auto. On je gledao moje snimke pa mi je preporučio da bi možda mogao da crtam njegovog limenog ljubimca. Tako da sam se odlučio za Golfa GTI. Što se tiče njegovog GTI-a, taj auto je rađen za njegovu dušu. Inače, auto ima fabrički 200 konja, međutim rađeno je dosta stvari na motoru da bi se izvukla ta snaga koju ima od remapa, turbine i ostalih delova na motoru. Golf 5 GTI je na novinare koji su ga testirali ostavio dobar utisak zato što je vuko još sa 1800 obrtaja, znači u velikom opsegu obrtaja je bila dostupna njegova snaga. On je iz 2-litarskog turbomotora razvijao 200 konjskih snaga i ubrzavao je za 7,2 sekunde do 100 sa maksimalnom brzinom od 234 km. Postojala su i neka posebna izdanja povodom obeležavanja 30-godišnjeg jubileja GTI-a. 2006. godine je predstavljen 30 Edition. Auto je iz fabrike izašlo sa dosta izmena, a jedna od najbitnijih izmena je bio motor koji je imao 30 konjskih snaga više i koji je razvio 245 km na čas. 0 do 100 je stizao za 6,8 sekundi, a sa manuelnim menjačem 6,4. Golf 5 Pirelli je izašao 2007. godine. To je u stvari bila nadograda Edition 30 sa tim nekim dodacima. Sledeći koji je izašao bio je GTI Limited Edition sa 240 konjskih snaga. On je izašao 2008. godine. 10 konjskih snaga više od 30 GTI-a. Imao je razne neke dodatke i on je napravljen samo u 240 komada. Sećam se, ti i ja, sve smo mogli, sam Bog zna. Bosi pod zvezdama, ukuj smetana usnama. Gde si sad, pitam se, tražim izgubljeni raj. Do tvoga srca lakše bih peške stigla, znaj. Sećam se, ti i ja, svaki dan ko nova godina. Noću bi plesali, ljubili se na ulici. Kola smo na svetu sami i niko ne sluti na kraj. Do tvoga srca lakše bih peške stigla, znaj. Pesak vreme mi curi, po navici šaljem ti brodove u oluji, samo da si nasmejan. Baš takvog te pamtim, čuvaj moje srce još, kad sretnem te da ga vratiš. Sećam se, ti i ja, svaki dan ko nova godina. Noću bi plesali, ljubili se na ulici. Ko da smo na svetu sami i niko ne sluti na kraj. Do tvoga
peške stigla, znaj. Kao luda pališ mi, ko pesak vreme mi curi, po navici šaljem ti brodove u oluji, samo da si nasmejan, baš takvog te pamtim. Čuvaj moje srce još, kad sretnem te da ga vratiš. Čuvaj moje srce još, kad sretnem te da ga vratiš. Čuvaj moje srce još, kad sretnem te da ga vratiš. Samo da si nasmejan, baš takvog te pamtim. Čuvaj moje srce još, kad sretnem te da ga vratiš. Ono što će sigurno za mnoge biti poslastica jeste Volkswagen Golf 5 W12650. To je automobil koji je proizveden 2007. godine. Iako je to bilo koncept vozilo, on je imao razne neke dodatke od drugih proizvođača. Napravljen je samo za 8 nedelja u fabričkom pogonu. Imao je Bentley W12 motor od 6 litara sa duplom turbinom, znači twin turbo, vešanje i zadnje kočnice od modela Lamborghini Gallardo. Menjač je preuzet sa Volkswagenove limuzine Phaeton. Kada je kompletiran, ovaj auto je na točku isporučivao čitavih 650 konjskih snaga i obrtni moment od 880 nanometara. Postao je najbrže ikada proizveden Golf sa maksimalnom brzinom od 325 km. Za taj auto je dizajnirana posebno čelično-karbonska karoserija kako bi mogao da se uopšte upakuje taj motor u taj auto i kako bi mogao da izdrži snagu tog motora. To je bio motor od 650 konjskih snaga. Taj auto je postigao maksimalnu brzinu 325 km/h, a od 0 do 100 stizao je za samo 3,7 sekundi. I pišite mi koji vam se auto najviše sviđa i koji bi auto mogli sljedeći da pravimo. Hvala vam što lajkujete i subscribe-ujte moj kanal. Nadam se da će tako da ostane i za dalje. Pa vidimo se u nekom narednom videu.